Evo ih ovce u centru sela. O, ima i koze. Rasaci. Evo, to je moja ljubav. Da dođem u selo, da prošetam selom. Da razgovaram s običnim svetom. Dečko, zdravo. Zdravo. E, mogu te pita malo, nešto pričamo. Jel živiš ovde ili u Pirotu? Ne, u Pirotu. U Pirotu. U koju školu ideš? Sveti Sava. Sad sam u Bušnicu, mašinski tehničar. A, upisao si tamo srednju? Da. Jel dolaziš tu? Dolazim tamo. Sela, a? Da. Kakva je situacija ovde? Put se radi? Pa, put se radi, ali neće skoro da bude gotovo. Kako provodiš vreme ti tu u selu? Pa, odlično. Fino, tu ti lepo. Ima li mladih? Ima. A? Ima. Dolazi. I tu sad na raspustu? Da, da. Nekoliko. Odlično. Kako se zoveš? Mladen. Dobro, Mladene, čao. Gospođo, dobar dan. Dobar dan. Mogu da vas pitam malo? Ako nas ne snimate. Molim? Zašto nas snimate? Kažite mi, kako se živi ovde, ovaj put treba se radi, krenu stanu. Pa ne znam, ja sam došla sad, pa valjda će uskoro da ga završe, a dobro je da ga popravljaju, nije bio baš neki, samo rupama. Vi živite u Pirotu? Ne. Ne? Živimo okolina Beograda. A, bravo. Ja sam Pivićanka. Da, hvala puno, čao. Ćao. Da. Evo ga, centar sela. Miris. Evo, pogledajte. Tu kad prođu kamioni. A, dečica, bravo, evo đaka za Mariju, bravo mali, koliko imaš godina? 4. Kako se zoveš? U gde si pošao? Da se voziš? Da. A gde ti je kuća? Tamo. Tamo? Da. A gde živiš ti? U selu ili u Pirotu? Tu. A? Tu. Tu? Hoćeš u školu da ideš? Idem u školu. Hm? U glavnica. Još malo? Dobro. Tamo i tu. Da, ajde da vidim kako voziš. Ajde. Kreći. A, pa vozi, polako, polako da ne padneš. Kako voziš, dobro. Pa umeš li da jašeš, da staviš nogu tu, pa da jašeš? Ajde da vidim, samo tako. Pazi da ne padneš, gde si glavu povredio? Tamo. Tu si pao? Tamo, gde tako. Dobro. Ajde, ćao, poljubac. Vidite. Ćao, maleni.